Pozdrav ljudi, ideja je bilo da danas pričamo o Partizanu, o taktici, o nekim promenama u igri, da malo kritikujemo Duljeja, međutim potpuni cirkus je nastao nakon što je Albert Nađ optužio Duljaja da je namerno dobio žuti karton i odbio da vodi tim Partizana protiv Crvene zvezde u večitom derbiju, pa se onda pojavila gomila informacija gde ste mi vi pisali kako je Duljaj ovakav, onakav, kako sad odjednom se sve ono što se interpretiralo na dobar način, sada isto to prenosi, ali sa negativnom konotacijom, pa ćemo danas da ispričamo, da vidimo šta je ovde problem, u stvari da krenemo od početka i mislim da neću reći nešto novo ako kažem da je glavni problem organizacija kluba i danas ćemo proći te neke tačke i onda da postavimo pitanje da li je zaista realno da klub ovakve organizacije osvoji titulu, jer znam da neće vam se svideti, ali Zvezda je ipak mnogo organizovaniji klub. Ok, naravno imamo tu sve zašto i zato, zašto je tu Vazura, koja je njegova uloga, da li on zaista ima ulogu da drži Partizan tu, što bi se reklo, na površini, odnosno da drži klub da bude konkurentan, ali da opet ne bude dovoljno konkurentan kako bi ugrozio Crvenu zvezdu. Ukoliko ste prvi put tu, kliknuli ste na ovaj klip, zanima vas Partizan, zanima vas generalno srpski fudbal. Moje ime Marko, ja ovde pričam o srpskom fudbalu. Pogledajte šta se nalazi iza reprezentacije, ovde takođe glavna tema. Ukoliko vam se svidi klip, volite ovu temu, kliknite subscribe. Vi već koji ste dugo tu, bilo da ste zvezdaši ili partizanovci, da li verujete u sve ove tračarije koje se trenutno nalaze na našem, da kažemo, sportskom nebu? Ajde, krenemo od početka. Ja sam želeo da krenemo od ove vesti. Italijan napustio Partizan. Valerio Zudas je napustio, eto, crno-bele. Navodno je dobio otkaz. On je bio zadužen za defanzivni deo tima i ako pogledamo kako trenutno Partizan stoji kada je u pitanju defanziva, ovo je krajnje očekivano. Čak moja ideja je tokom vikenda bila da napravim klip kako Duljaj i trenutno nema kvaliteta i da mu treba unapređenja. Evo, pogledamo samo odbranu. 35 golova je primio Partizan. Ako pogledamo, Crvena zvezda primila 22, vidimo ogromnu razliku koja nam tačno može reći zašto je trenutno Crvena zvezda ispred Partizana. Ono što je problematično jeste da je TSC primio manje golova, da je čak i Čukarički primio manje golova od Partizana i jednostavno problem trenutno koji Partizan ima jeste ta odbrana. Istina, taj problem je bio prisutan i u prvom delu sezone, ali je tada Partizan golovima uspevao da nadoknadi te minuse. I upravo kao i sada utakmica sa Čukaričkim, kada si od 2-0 došao do 2-2, ali ne možeš uvek da imaš sreću. Ok, sreća se zasluži, ali očito je trenutno nisi zaslužio. E sada dolazimo do te organizacione strukture. Da li je Duljaj pravi trener za Partizan? Pričao sam više o ovome u toku nekih ranijih klipova. On jeste dobar za ovu grupu momaka. Pre svega, on je formirao ovaj tim. Neke igrače on lično doveo. Istina, ima nezadovoljstva sigurno u timu, kao i u svakom drugom. Jeli, svako od igrača misle treba da igra, ali to je neka druga tema. Ali svakako da on je uspeo da izvuče maksimum iz ove ekipe. Da li je on dovoljno kvalitetan trener? To je druga priča. I odgovor je verovatno ne. Mislim da i sam Duljaj svestan toga. Šta znači biti kvalitetan? Pre svega da imaš iskustvo. Iskustvo je, da kažemo, jednako kvalitet. E sada, da odem malo u debelu digresiju. Završiš za kuvara. Ne možeš odmah da vodiš elitni restoran. Nego treba ili da vodiš neki manji tamo restoran, lokalni, ili da budeš nekoliko godina šegrt ili kuvar u elitnom restoranu. Da prevedemo na fudbalski jezik, Duljaj nije trebao odmah da uzme ovaj kolač u ruke. I on je svestan da on iskustva nema. Trebao je ili da vodi 2-3 kluba samostalno, ili da bude 5-6 godina asistent iskusnom, kvalitetnom stručnjaku u Partizanu. Što se nije desilo. I na početku sezone svi smo vrlo dobro znali da Duljaj nema taj neki kapacitet i da će on pokušati na Partizanovac, na ono, ja sam Partizanovac, da izvuče maksimum i da tako motiviše igrače i da osvaje bodove. Što je on i radio. E sada, došli smo do situacije da je došao do velikog broja žutog kartona i da neće moći da vodi
Partizan protiv Crvene zvezde. Da li je dobio namerno ili nije, to jeste polemika, pričat ćemo o tome malo kasnije, ali je moje glavno pitanje, kako ti možeš toliko kartona da dobiješ? Neki defanzivci izguraju sezonu da ne propuste utakmicu zbog kartona. Neki, kažem, malo ih je. Ali i defanzivci prolaze bez tog broja kartona. Ti si kao trener došao do toga. Ok, sad ćete reći, pa da, kad je suđenje takvo, pa nemoguće da Partizan ima najgore suđenje na svetu. Da li je moguće da je samo Dulja i takav? Bio je tu i Savo Milošević, slična priča. Videli smo kako se taj temperament, borba protiv suđenja završila. Savo je itekako znao da vodi dobro Partizan, o njemu ste svašta lepo pričali, verujem da i sada ga volite više nego većinu trenera koji su nakon njega došli, ako ne i sve. Ali je činjenica da njegov temperament nije bio dobar za Partizan. Evo sad imamo Duljaja, borba protiv Vetrenjača. Da li on dobio nešto tim kartonima, tim protestom? Pa nije. Da li je Partizan izgubio? Da, jeste. Izgubio je, došlo je do cirkusa koji je verovatno kulminirao sada. Nije ovaj problem od juče. Ovaj problem kreće od ranije. Jednostavno, to je to, evo, pbg.news, znate da izuzetno cenim ovaj profil, kaže Albert Nađi odlučio da izda Igora Duljaja i navijače, odbio je da vodi večiti derbi. Očekuje se da Bojan Zavišić zbog toga bude jedini u stručnom štabu, ima licencu da vodi ekipu. Nisam možda najbolje pročitao, sitno mi je, odnosno očoravio sam, ne zamerite. Ali šta je poenta? To je to, evo ga, Nađ odbio da dublira Duljaja na Marakani, Nađ optužio Duljaja da je namerno dobio žuti karton. Sada, znači, svako je drugačije preneo, ali je situacija jasna. Između njih dvojice nešto ne funkcioniše. Postoji ta priča još odavno, nije proverena bila tada, ne znam ni koliko je sada proverena, da je Nađ trebao da preuzme Partizan, ali da se stručni štab odlučio za Duljaja. Zašto? Ne znam. Prvo, ne znam da li je to tačno, neću da ulazim u to, ali ajde da uzmemo pod pretpostavkom da je tačno zašto su izabrali Duljaja. Pa izabrali su Duljaja zato što može da im donese određene igrače. Saldanja, jedan od najpopularnijih, neću sad ulaziti koji su od ovih igrača dovedeni na njegovo insistiranje, odnosno ne na njegovo insistiranje, nego na njegove kontakte. I o tome se pričalo više puta. I sada nekoliko vas mi je slalo poruke, on je menadžerski trener, on forsira neke igrače. Pa da, jeste! To je tačno, ali on je to bio i na početku sezone kada ste ga hvalili, govorili ste, jao, Dulja i doveo igrače. Sad kad su krenula kola nizbrdo, sad kad se gube bodovi, on forsira svoje igrače, pa forsirao ih je od početka. Zar ne? E tu dolazimo do problema uprave, jer Dulja i ne treba da dovodi igrače. Ok, dovedeš jednog, ej, imam tamo neki kontakt, dovećemo nekog igrača. A da ti dovodiš nekoliko igrača, da ti faktički oformiš prvi tim, ti to ne treba da radiš. To treba da radi uprava. Eventualno da se insistira na imenima što se radi u određenim klubovima, ali to je to. I sada kažu, ja, znaš, on se prodao, nekoliko vas mi pitao, kao je to, on se prodao tom nekom menadžeru, sad neću da navodim imena menadžera koje, pite Boga da li je tačno, nije ni bitno. Pa da, to se tako radi. Kako je, evo, nama najbliži primer, kako je ovaj momak prešao Atletico Madrid? Kako? Uz pomoć menadžera, zato što nekog dobiješ, neko ide u paketu. Ne možeš drugačije. Imate klip, nisam uspio da ga nađem, stari jedno, dve godine, kada sam pričao da je jedan od najvećih problema Crvene zvezde i Partizana, što nemaju scouting službu, nego se ti oslanjaš na menadžere, da ti oni dovedu određene igrače. E sad, kad ti on da jednog Saldanju, a moraš da uzmeš još nekog. Jer taj Saldanja će Partizanu doneti minimum 7 miliona čiste zarade. On ako ode za 10 miliona, 7 miliona je čista zarada Partizana. Otprilike. Ako ode za više, pitaj Boga. Ako odu još neki fudbaleri koje je takođe tako Dulja i doveo, preko 10 miliona Partizan može da prihoduje od tih igrača. I sad odjednom to ne valja. I kao ja, neko čak je spomenuo, priča se da Dulja ima procenat. Pa lud je ako nema procenat. Lud je ako nije tamo rekao, pa ajde, okej, daj, hoću i ja malo. Mislim, da li se ja s tim slažem? Ne slažem se. Ne treba tako da bude. Ja bi najviše voleo da ova uprava zna šta radi i da Dulja i jasno kaže, treba mi
napadač, treba mi zadnji vezni, treba mi krilo, takvo krilo mi treba, e, ili treba mi Severina, dovedi mi Severinu, ako možeš, ako ne možeš. Tako bi trebalo da funkcioniše i mislim da se tu apsolutno svi slažemo. Znači, da me ne shvatite pogrešno. Ali on je doveo 4-5 fudbalera, mi sad ne znamo tačno ko je. Za neke se zna, za neke se ne zna. I Partizan će od toga evidentno da prihoduje ogroman novac. Pritom, dobro je i plasiran. Drugi je zasad, ajde, ne temeljimo to na ovom delu sezone, ali prvi deo sezone je odrađen tako da si pobedio derbi, bio prvi. Tako da mi ovdje imamo ozbiljne probleme odavno. I šta sada kreće? Sad će da krene rušenje Duljaja, sad će da krene da isplivava razno razdan prlja veš koji će da se, jeli, produktuje kako bi se svalila krivica na jednog čoveka. Dolazi derbi, nemaš prva dva čoveka na klupi, neće, pitanje za Saldanju da li će igrati, mislim da stoji, da, evo, našao sam informaciju da vrlo verovatno Jovanović neće biti na ovaj golu Partizana. Videli smo jedan solidan kiks Krunića u prethodnom kolu. Da li će on ili Stevanović biti na golu, vidjet ćemo. Ali je očigledno da tu nešto funkcioniše, da tu postoji dosta struja, da tu svako navlači na svoju vodenicu i da Duljaj očito nije uspio da se izbori. Da se razumemo, samo za kraj, možda sam ovo trebao reći ranije, ne branim Duljaja. I ovaj klip koji je danas planiran je trebao da bude kritika Duljaju, ali kritika na njegov rad, kritika na neke njegove odluke, na prečesto davanje priliku određenim igračima, što je možda menadžerski dogovoreno, ne znam, može biti. Ali, nažalost, otišao je u pravcu u kojem, nažalost, već par godina idu klipovi o Partizanu, gde mi stalno uvlačimo upravu, stalno pričamo o nekim intrigama, a promjena nikakvih nema. Ako već niste, ostavite komentar, pa se vidimo, nadam se, sa nekom vedrijom temom.